Svež vazduh koji su do sada koristili kosmonauti u raketama i svemirskim stanicama i koji se proizvodi zahvaljujući specijalnoj tehnologiji, uskoro bi mogao da se po istom principu nađe i kod nas u svim zatvorenim prostorima. Koristeći patentiranu tehnologiju, naši naučnici su pokrenuli proizvodnju uređaja za prečišćavanje vazduha namenjenu velikim bolnicama, domovima zdravlja, školama, prehrambenoj industriji. O čemu je zapravo reč, objasnit će nam dr. Miloš Đorđević, molekularni biolog, i Miljan Rančić, mašinski inženjer. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našli. I odmah nam objasnite odakle ideja, ko se setio ove ideje. Evo, ja ću da krenem. Ideja je zapravo samo saznanje za postojanje ove potok tehnologije, inovativne tehnologije je krenulo, nažalost, zahvaljujući koroni. Malo je kontradiktorno, ali da nije bilo korone ne bismo saznali da ovakva jedna tehnologija postoji. Zahvaljujući zajedničkom prijatelju koji je opet preko drugih prijatelja čuo da i došao do informacije da ovakva jedna tehnologija postoji, to već nekih više od 30 godina, i da se krenulo sa potrebama za prečišćavanje vazduha u svemirskim stanicama. Onda smo došli do saznanja o principu rada, kako tehnologija radi, koje sve mogućnosti za primjenu sama tehnologija ima. Poručili mi par uređaja da vidimo da li to zaista radi tako kao što piše na papiru, kao molekularni biolog, u stvari kao naučnik, malo neverni Toma, kao dobro piše, ali bolje da proverimo mi to sami. Onda kad su ti prvi uređaji stigli, radili smo mi neka naše eksperimente, postavke raznorazne sa hranom, sa vazduhom. Praktično smo potvrdili da tehnologija je zaista efikasna i onda posle nekog vremena smo došli zapravo na ideju da vidimo da li i na koji način možemo da pokrenemo proizvodnju tih uređaja ovde kod nas. I kako bi nam jedan mašinski inženjer objasnio kako ovo funkcioniše, na kom principu, i to nama laicima? To je tehnologija koja izuzetno efikasno uništava sve viruse i bakterije i radi na principu jakog električnog polja. To je u stvari struja koja uništava sve žive organizme unutar uređaja. Dobro. I kad kažemo da se unište sve bakterije, da li je to dobro s obzirom na to da znamo da neke bakterije ipak su poželjne i u našem organizmu i okolini? Šta mikrobiolog kaže? Molekularni biolog. Slažem se da su neke bakterije korisne za nas, ali to su bakterije koje se nalaze u organizmu. Crevna flora uglavnom. Koristimo svi probiotike, ali kad pričamo o vazduhu i mikroorganizmima i virusima koji se nalaze u vazduhu, to su u najvećoj meri mikroorganizmi i virusi koji su štetni po ljude i po naše zdravlje, mogu da dovedu do ozbiljnih komplikacija, pa nažalost i do smrtnog ishoda, i zbog toga je poželjno, naročito sad posle korone, iz koje i dalje nismo izašli, poželjno je prečišćavanje vazduha, odnosno uništavanje tih virusa i mikroorganizama koji se nalaze u vazduhu, da ne bi došlo do širenja infekcije između ljudi. I evo sada kada razgovaramo, već možemo da naslutimo odgovor na pitanje šta je bio posao jednog, a šta drugog, ali objasnite nam otprilike kako ste se organizovali, koliko je trajalo pre svega to istraživanje i priprema da se prosto opredmeti to što vam je bilo na papiru. To istraživanje je krenulo praktično u jeku korone. Tako da, eto, moj posao kao mašinskog inženjera je da razvijem proizvodnju. Dakle, moj fokus je na proizvodnji, da se pobrinem da uređaji budu napravljeni u skladu sa tehničkom dokumentacijom. Naravno, tu je i kontrola uređaja i ispitivanje funkcionalnosti elemenata. Da, i kolika je efikasnost ovakve tehnologije? A efikasnost je blizu 100%, odnosno preko 99,9%, jer je u pitanju zaista jedinstven princip rada. Kao što je Miljan rekao, koristi se jako električno polje koje praktično uništava sve što je živo u vazduhu. Ne postoji ništa što je u vazduhu živo da može da izbegne to električno polje, već se bukvalno sve vrste i virusa i mikroorganizama koje se nađu unutar te radne jedinice
u našoj toj potok tehnologiji uništavaju bukvalno do sastavnih atoma i ne nastaje ništa štetno, nema štetnih efekata po ljude ili životnu sredinu. Da, to je lepo čuti. A kakve su reakcije vaših kolega? Kakve su reakcije možda nekih profesora ili nekih drugih stručnjaka kojima je ovo bilo neophodno? Pa, mogu da kažem da kao i ja u početku imaju blagu dozu nepoverenja jer je malo čudno da nešto postoji 30 i više godina, a da se do sada nije znalo. Kao sve to lepo radi, ali jeste vi sigurni to? Ali mi imamo gomilu naučnih izveštaja i naučnih potvrda raznih laboratorija, instituta u Evropi i svetu koje su zaista odradile ozbiljne eksperimente i potvrdile da je tehnologija efikasna u procentu u kome se kaže. Ova tehnologija se naziva potok, jesam dobro shvatila? Potok tehnologija. Da, zašto potok? Inicijalno je ruska tehnologija i na ruskom patok znači protok, strujenje vazduha. Inače je osmišljena, ruski naučnici stoje iza svega toga, patentirana je tehnologija, ima rusko-američki patent je u pitanju i iako je ruska tehnologija jedna NASA i dan danas koristi više od 20 godina kako su implementirali prve uređaje i u svoje svemirske stanice, a i u kancelarije na zemlji. Da, inače ste vi iz Pirota, ali ste bili na školovanju i u Rusiji. Pa kakvi su dalji planovi? Ima li planova? Mi smo u nekoliko navrata bili u Rusiji, posjetili smo kompaniju, obišli njihove proizvodne pogone i uvidjeli smo da u suštini sve to možemo da primenimo i ovde u Srbiji. Tako je i bilo. Mi smo pokrenuli ovde proizvodnju. Proizvedeni su prototipovi i u toku je ispitivanje, to jest analiza proizvedenih uređaja. Nakon toga mi smo spremni da krenemo sa punom proizvodnjom uređaja ovde u Srbiji. Mnogo vam želimo uspeha u budućem radu. Eto, šta da kažemo, čestitke na ovom lepom uspehu i da nam dođete ponovo sa nekim novim naučnim podvizima. Hvala još jedanput. Miloš Đorđević, molekularni biolog i Miljan Rančić, mašinski inženjer, bili su gosti jutarnjeg programa ovog jutra. Hvala. Hvala vam na pozivu. Ostanite uz RTS, brzo se vraćamo.